Poslovice Solomona sina Davidovog, cara Izraela, da se postignu mudrost i stega, da se shvate umne reči, da se prihvati stega razboritog života, da bi se činilo ono što je pravo, pravedno i čestito, da se da razboritosti lakovernima, znanja i promišljenosti mladima, neka mudri slušaju i uvećavaju svoju učenost i neka umni dobijaju smernice, da se shvate poslovice i poučne priče, izreke i zagonetke mudrih. Strah od Gospoda početak je znanja, ali bezumni preziru mudrost i stegu. Sine moj, slušaj pouke svoga oca i ne odbaci ono čemu te je učila majka. To će biti venac koji ti krasi glavu i ogrlica oko tvoga vrata. Sine moj, ako te grešnici mame, ne popuštaj im. Ako ti kažu, pođi s nama, hajde da vrebamo na nečiji život, da nekog nedužnog zaskočimo iz zasede, hajde da ih progutamo žive, kao Šeol i cele, kao one koji silaze u jamu. Dobit ćemo svakakvog blaga i svoje kuće napuniti plenom. Pridruži nam se, pa ćemo deliti jednu kesu. Sine moj, ne idi s njima, ne stupaj nogom na njihove staze, jer njihove noge srljaju u greh, oni hrle da proliju krv. Uzalud je razapinjati mrežu svim pticama na očigled. Oni na svoj život vrebaju, oni sami sebe zaskakuju iz zasede. Tako završe svi koji se lakome na nepošten dobitak, on im uzme život. Mudrost glasno zove na ulici, po trgovima diže svoj glas, po bučnim raskrsnicama viče, pred gradskim kapijama drži besedu. Dokle ćete, vi lakoverni, lakovernost voleti? Dokle će se rugaocima militi ruganje i dokle će bezumnici mrzeti znanje? Prihvatite moj prekor i pred vas ću izliti svoje srce, obznaniti vam svoje misli. Ali pošto ste me odbili kad sam zvala i niko nije mario kad sam pružala ruku, pošto ste ostali gluvi na sve moje savete i moj prekor niste hteli da prihvatite, ja ću se smejati vašoj nesreći, rugati se kad vas velika nedaća zadesi, kad velika nedaća na vas navali kao oluja, kad na vas nesreća dođe kao vihor, kad na vas muka i nevolja navale. Tada će me zvati, ali ja se neću odazvati, tražit će me, ali me neće naći. Pošto su mrzeli znanje i nisu izabrali da se boje Gospoda, pošto nisu hteli da prihvate moj savet i pošto su prezreli moj prekor, ješće plodove svojih postupaka i najesti se svojih spletki. Jer zastranjivanje će ubiti lakoverne, a bezbrižnost uništiti bezumne. A ko mene sluša, u sigurnosti će živjeti i biti spokojan, bez straha od zla.